Poštovani gledalci, dobro vam veče. Veoma nam je drago što je TV Slagalica i večeras u vašim domovima. Pozdravljamo vas deveti put u 96. ciklusu, a uskoro će vas pozdraviti i naši večerašnji takmičari. Naš pobednik iz prethodnih Slagalica, večeras na poziciji plavog takmičara, Đorđe Lacmanović. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro? Odlično. Jeste spremni za treću Slagalicu? Jes. Do sada dve pobede, divno ste se snašli. Šta će biti u nastavku? Vidjet ćemo. Treme nema, pretpostavljam? Ima, hvala Bogu. Ima još uvek, kod vas uvek ima treme. Pokretačka. Dobro, mnogo sreće večeras, Đorđe. Hvala. Njegov protivnik je na poziciji crvenog takmičara i zove se Dragan Spasenić. Dobroveče. Dobro večer. Jeste dobro? Odlično. Hoćete da nam se predstavite ukratko? Ukratko, dolazim iz Čajetine, radim kao medicinski tehničar, prvi put u nekim od kvizova i eto. Nije strašno, pretpostavljam za početak. Nije strašno. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Izvolite, vi ste na poziciji crvenog takmičara. Hvala. To je naš večerašnji takmičarski par i oni odmah kreću nadmetanje igrom Slagalica. Igramo Slagalicu i sada da vidimo koja slova bira Đorđe. Izvolite. Stop. Evo slova. L, O. Stop. T, N. Stop. S. Stop. U, N. Stop. Stop. S, A. Stop. Stop. Đ, T. Vreme. Vreme nam je isteklo. Šta kaže Đorđe? Devet slova. Šta vi kažete, Dragan? Isto. Isto devet. Da vas čujemo, Đorđe. Snađenost. Snađenost, a vaša? Isto. Ista. Naša reč ima jedno slovo više i to je reč nestalnost. Da vidimo kako će se snaći naši takmičari u drugom delu igre Slagalica. Dragane, vi birate. Stop. Stop. Evo slova. T, I. Stop. R, A. Stop. V, O. Stop. S, T. Stop. Stop. A, R. Stop. Stop. G, A. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo ko ima dužu reč. Prijavljujete reč od? Pokušat ću 10 slova. Odlično, a vi? Isto 10. Isto 10. Da čujemo, Dragana? Isto varati. Isto varati. Nažalost, ne možemo priznati ovu reč, nemate u ponudi slova 2 i. Da čujemo vašu? Sagovarati. Sagovarati. Pa mi ne možemo da priznamo ni ovu reč, zato što ova reč ne postoji u rečniku srpskog književnog i narodnog jezika. Nažalost, nema poena da vidimo našu reč. Ima 10 slova i to je reč rastvarati. Ali naši takmičari imaju novu šansu za osvajanje poena u igri Moj broj. Birate vi. Stop. Stop, stop. Traži se broj 351, možete koristiti brojeve 1, 7, 7, 9, 15 i 100. Vreme.
Vreme nam je isteklo, da vidimo da li će biti poen u ovoj igri, Đorđe. Tačan broj. Dragane? 235. Da čujemo Đorđe u tom slučaju. Otvorena zagrada. 15, manje 9. Zatvorena zagrada. Dobro. Minus, zatvorena zagrada puta 100, manje 7 puta 7. Da vidimo rezultat. 551, to nije broj koji ste prijavili. Da vas čuvamo, Dragane. 15 puta 9 plus 100. Prvi poen za vas, a mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 15 plus 7 puta u zagradi 9 plus 7 manje 1. Da vidimo koje će brojeve izabrati Dragan u drugom delu igre Moj broj. Izvolite. Stop. Stop. Traži se broj 503. Stop. Možete koristiti Stop. Brojeve 1, Stop. 1, Stop. 9, Stop. 1, Stop. 10 i 25. Vreme. Nemamo više vremena. Koji broj prijavljujete, Dragane? 501. A vi? Isto 501. Da vas čujemo, Dragane. Otvorena zagrada, 1 plus 1. Dobro. Zatvorena zagrada, puta 10, puta 25, plus 1. To je to, vamo sledi 10 poena. A mi smo do broja 502, odnosno naš računar, uspeo da dođe na ovaj način. U zagradi 25 puta 10 plus 1 puta u zagradi 1 plus 1. Sledi treća igra za večeras, igra korak po korak, pa da vidimo ko će se bolje snaći. Svakako prvi korak je za vas, Đorđe. Može se odnositi na književno delo. Kritika. Javite se. Nije kritika, već? Pisac. Ne, idemo dalje. Ima svoju vrstu geometrije. Izvolite. Nacrt. Ne, već. Dragane? Dalje. Evo koraka broj 3. Može biti logička. Đorđe? Možemo Greška. Dalje. Kako? Greška. Ne. Dragane? Dalje. Evo narednog koraka. Može biti kvalitativna i kvantitativna. Dalje. Javite se. Dalje. Šta kaže Dragan? Analiza. Analiza, tako je. Dobili ste 14 poena u ovoj igri, da otvorimo ostale korake. Može se obaviti i u laboratoriji. Freudu je bila osnovni metod u naučnom radu i ta reč grčkog porekla znači raščlanjivati. Analiza. Odlično, Dragane. Dobili ste poena u prvom delu igre i sada je prvi korak za vas. Slušajte. Slušaj. Ima svoju odgovornost. Izvolite. Moral. Ne, već. Komanda. Ne, idemo dalje. Ima svoj zakon. Izvolite. Praksa. Nije, Đorđe kaže. Društvo. Nije, evo trećeg. Može da se prizna. Šta kažete, Dragan? Krivica. Krivica, odlično. Vama poeni i u drugoj igri, korak po korak. Evo ostalih koraka. Ima svoje delo, ima svoje pravo, neke muči njen osjećaj. Na sudu se nečija utvrđuje. Krivica. Vreme je za igru Skočko, a počinjete vi, Đorđe. Izvolite. Skočko, skočko, herc, herc. Jedan pogođaj nije na mestu. Zvezda, zvezda, tref, tref.
tri pogođene, dva nisu na mestu. Zvezda, Tref, Zvezda, Herc. Tri pogođene, nijedan na mestu. Zvezda, Zvezda, Herc, Pik. Dva pogođene nisu na mestu. Tri zvezde, Tref. Dva pogođene nisu na mestu. Zvezda, Karo, Zvezda, Tref. Ne? Šta vi kažete, Dragane? Tref, Herc, Skoč, Tref, Herc, Tref, Zvezda. Da vidimo našu kombinaciju. To je upravo ta, vamo poeni u prvoj igri skočka. A da li ćete osvojiti poeni u svojoj igri, upravo ćemo videti. Izvolite. Hvala. Skočko, skočko, Tref, Tref. Jedan pogođaj nije na mestu. Tref i tri pika. Dva pogođene nisu na mestu. Pik, Tref, Herc, Herc. Tri pogođene, odlično. Pik, Tref, Herc, Karo. Da vidimo šta se dešava. To je to. Vamo poeni i u drugoj igri skočka, Dragane. Sledi igra znanja, naša peta igra, a danas počinjemo ovim pitanjem. Komoda je francuska, nemačka ili engleska reč? Dragane? Francuska. Tako je, idemo dalje. Gverini je poznata marka jednog muzičkog instrumenta. Kojeg? Izvolite, Dragane. Klavir. Ne već? Harmonika. Harmonika, Đorđe, upravo ste. Idemo na treće pitanje. Glavni alkaloid duvana je? Je nikotin. Pitanje broj 4. Američki modni kreator Hilfiger zove se... Izvolite, Đorđe. Tomi. Tačno. Idemo na sledeće pitanje. Sistem organa za disanje ili stručno medicinski? Respiratorni. Respiratorni, tako je. Vama poeni. Idemo na šesto pitanje. Izraelski istoričar Zurov zove se? Izvolite, Đorđe. Efraim. Tačno. Idemo na naredno pitanje. Čiji pisac je Juan Gomez Jurado? Tačan odgovor je španski. Evo osmog. Dovršite naslov filma Woody Allena i racionalni... Iracionalni čovek. Evo devetog. Najveća rumunska luka na Crnom moru je... Izvolite. Konstanca. Tako je. I poslednje pitanje ove igre glasi. Francuz Daniel Narcis je fudbaler, rukometaš ili odbojkaš? Ovo zna Dragan? Rukometaš. Tačno. I poslednja igra danas koju će odigrati naši takmičari su asocijacije. Vaše polje je? A3. Gvozdene? Kolona A, zavese. Ne, koje vaše? A4. Časne? Gvozdene, časne? Pa da, reči. Ne? B3. Podzemlje? Kolona A, verige. Tako je. Kolona B, konačno. Kolona B, Emir Kusturica. Ne. Birate vi, Dragane? B4. Krugovi? Podzemlje, krugovi? Pod B, pakao. Tako je. Verige, pakao, konačno. Možemo i dalje? Dalje. Idemo dalje, Đorđe. V4. V4, odbojka? Konačno, lanci. Ne. V3. Paradajz. Paradajz, odbojka. Konačno, đavo. Ne. Đorđe bira. G3. Turbina. Konačno, kuvanje. Ne. V2. Hrana. Pod V, kuvanje. Pod V, kuvanje. Kuvanje, pakao, verige, konačno? Kotao. Kotao, tako je. Rešenje kolone G para, konačno rešenje kotao. Kotao visi o verigama, u paklu se duše grešnika kuvaju u ogromnu kotlu, kotao za kuvanje i parni kotao u grejnim
postrojenjima. Odlično, idemo odmah na vašu asocijaciju. Dragane, može? Može. Birajte polje. A3. A3 postupak? Pod A sud. Ne. Đorđe? A2. Bankrot? Pod A upravni. Ne. Ko je vaše, Dragane? A4. Otići pod? Pod A stečaj. Tako je. A konačno bi bilo? Upravnik. Pa svaka vam čast. Odlično. Rešenje kolone B zatvor, rešenje kolone V pošta, rešenje kolone G rukovodilac, konačno rešenje upravnik. Dakle, stečajni upravnik, upravnik zatvora, upravnik pošte i rukovodilac je jasna asocijacija. Vreme je da pogledamo rezultat današnjeg takmičenja. 73 poena danas je osvojio Đorđe, a 142 poena je osvojio Dragan. Svi učesnici 96. ciklusa od knjige Komerc dobijaju ovaj divan komplet knjiga koji se zove Genije umetnosti. Vama ide danas naš poklon. Da. Đorđe, kako je bilo? Pa, čestitam protivniku, nadigrao me u svakom pogledu, tako da svaka čast. Želim mu sreću u daljem takmičenju i da... Vi ostajete sa dve pobede da. I nikad se ne zna, možda se vidimo u četvrtfinalu. Moguće. Ja vam želim sve najbolje, nastavite Hvala. Da nas gledate i uživajte u poklonu. Može? Hvala. Čestitam, Dragane. Hvala. Odličan broj poena, jeste zadovoljni. Pa za prvi put jesam, s obzirom da sam debitant u kvizovima, zadovoljan sam i drago mi je da sam pobedio jednog ovako dobrog takmičara kao što je Đorđe. Samo napred, samo ovako nastavite. Vi ste sutra naš plavi takmičar. Vidimo se, Dragane, može? Vidimo se. Poštovani gledaoci, to je sve, ali samo za večeras od ekipe TV Slagalice. Ukoliko ste neku našu emisiju propustili, a želeli biste da je pogledate, to možete učiniti na našem YouTube kanalu. Do sutra uveče, sve najbolje.